veliko sreća odakle mi se dobro. Hvala. Dobroveče svima vama. Srećna sam i zadovoljna sam večera sa vama. Drago mi je što sam čula ovako divnih pesama koje su pevale mlade koleginice i ovaj divan orkestar. Zadovoljstvo mi je da večeras pevam za vas, za ovako divnu publiku. Nadam se da će biti još, ali evo, ja sam prvi put, čini mi se, u Temišvaru posle puno godina i drago mi je da sam tu sa vama. Želim vam svaku sreću i dobro zdravlje i naravno još ćemo pevati. Gospodin Milenko je krivac što sam ja ovde sa vama, jedan veliki aplauz za njega.